Vidjeli ste, malkice ste vidjeli šta se dešavalo, zašto nismo spavali. Uglavnom nismo spavali 48 sati i ovo su posljedice. Moram da ogradim sebe, znači nisam pio ništa, osim vode i možda sam popio koje energetsko piće. Nisam drogirao, nema nikakog alkohola, nikakvih opijata. Ja sam takav kad sam umoran, ja sam kona drogiran. I iskreno ne znam, vidjet ćete, u jednom dijelu sam povratio kroz nos. Ne zašto sam to uradio, to mi se u životu nije desilo i dalje sam zbunjen. Uživajte u klipu. Žao mi je što nije vlogmas time! Ali bit će uskoro. Evo nas ljudi na željezničkoj stanici, čekamo voz nekih sat vremena i onda sedamo idemo za Novi Željeznik 2 sata. Sam zbog da ne prespam da ne završim u Mađarskoj. Da taj voz ide u Mađarsku? Ide. Nemamo pasoš. Meni se oči skla... Istrošeni smo ljudi, istrošeni smo. Uspeli smo da uđemo. Ja sam povratio kroz nos. Prvi put u životu desao. Ne, sam bukvalno povratio kroz nos. Nešto se zagrcnuo, ljucnuo sam kroz nos, brojat. Užas. Najgore osjećaj u životu. Ne znam da opišem, i dalje mi stoji u nosu ona kiselina, brojat. Sve su sanja, mali, čiči, volje. Pogledaj, ovo nije mi dobro, znači skrivio se jako. Povratit ću opet kroz uši ću da povratim. Imaš opet onaj sad boy facu. Brat, zašto se ovako, šta mi za glasom, znači nemam verujem. Zašto sam povratio kroz nos, brate. Imam glas, motorne testali, povratim kroz nos, šta se dešava. Ljudi, nikada nemojte biti ja. To nemojte imati moje tijelo. 2 metra, ono, pakla, brat. Ja imam 3 metra iznad neba, tebi je 2 metra u paklu. 2 metra u paklu. Ljudi, stigli smo u Novi Željeznik, znači, oh my god, nemam da verujem. Wow, crkli smo, vidite. Udario sam glavom od ovo. Ovdje. Da li veš da ribuš? Ne ribujem dalje od 10 minuta od kući, to je to. Mesec dana nisam bio novom ženik, ovo je tako ono osveženje, bro. Da vidimo jecenu sobu, reakcija naša. Čekaj. Bam! Tvori. Wow! Mala nerd. Congratulations. Ti stuširao si, osjećam se 10 puta bolje. Sada imamo do studija da obiđemo naše džukce. Pogledajte ljudi ovu lepotu, pogledajte ovo jako srce, brate. Wow, gotovo. Epic bra moment, brate. Spremno gotovo za epic bra moment. Da budi iznenađenje. Čestim tvoju reakciju. Bobice moje! Šta je, Ilona? Šta se da gledamo? Ja, Bobo, jedna! Gde se Žiko? Gde si ludače, gde si ludače? Gde si bubice malena? Diši maleni, diši. Me zdravo bubice. Vidi kako su porasli, pogledaj Ilona koliko je urasla. Ljudi, postavljam stiropor i prljav sam. Smara kontenta, da to čisto da znate. Nekad i radim nešto produktivno, to jest nešto fizički. Osim što rejujem. Imam poletan domaći ručak. Kako kaže čao, ja sam Dario. Sebo, hođi, vođi Dario. Kako se kaže, hođi, vođi, ja sam Dario i hođi djenemo leba. Samo, ja sam Dario, hođi djenemo leba. Im Dario, vođo, oko ruke njere. Ma zdravo, ne ugrnje, ni neću me kao da ponovim. Završio se ručak, idem u studio. Verovali ne, Vokan je izmontirao svoj prvi klip. Možda ga pregledam, je li dobar? Ovo će biti jako dobro. Mislim, ne znam da će klip biti dobar, ali iskustvo će biti dobro. Studio je lud kao i uvek. Oooo, veo mister. Mogu bi ja što god da spakujem. Yo bre! Vlogmas! Vlogmas! Gledaj, nisam vidio kameru uopšte. Ti Bokar, si zadovoljan kako si izmontirao prvi klip? Nisam. To ja tebi da pravim kontent, čekaj! Siću si zadovoljan kako si izmontirao. Ja sam štičao Bokan, ja si iznenadio. Znam se će biti dobra muzika, ali nisam znao da će biti i ostale fore dobre, tako da. A čekaj da vidiš ovo što sam se mimo.
Isto ili eksplotovano. To još treba da završim, zašto pokušam da ga završim iz 5 dana i uvek neke failove teške imam i obično sam pola footage i takve gluposti. Iznenađen sam. Možda prođe. Wow, ljudi, stigli smo u studiju, čujem neko zvonjenje, 100% vrata šuk, Vesić se nije vratio, pa da je... Vesić. It's me, Vesić 2. Vesiću, kad si ti tako ugojio? To sam ja Dario, iskontrola. Ovo je moj kanal Dario Kesi. Brate, ovom želiku samo snem što radim. Realno, u Big, evo kad snimam da nešto radiš, samo ono prvi dan kad možeš sklapanje ovog stola i tako. Došao u želiku odmah tamo lepim, brate, stiropor. Neću. Znaš li pitanje kako će ovo zavrnuti u BG-u nazad, brad? Nox to bužit. Bez ovoga, brad. Tako ću mi u BG-u samo malo zavrnuti, to je to. Tu se neki... Pogovaran, ja. Ne može, ne može, to je moj sok. Zašto? Ovo je treću čašu napravila. Samo bute. Treću čašu sam napravila i popio si. Bute. Zaca, dobre. Hej ljudi, ja dugo nisam bio u Žedniku i volio bih da posjetim ikonično mesto u Žedniku. To bi bio na primjer silos, to bi na primjer bio Đuro, to bi na primjer bio fudbalski teren gdje su debeli kerovi koje god se voli. Oooo, idemo mazi me Darija. Ok, posjetili smo možda čak i najbitniju građevinu, to je Stuberi studio. Sad idemo na sljedeću najbitniju građevinu. Silos. Wow! Silos je ostao isti, ništa se nije promijenilo, nije ni porasto, nije se ni smanjio. Lijep je. Velik je. Ne. Silos je velik. Bro, my nose kinda hot, bro. Ja se izvinjam što sam čudan. Šta se dešava s mojim kanalom, znači prvo pao sam u fumu. Mogu to da naglasim da sinoć nismo ništa spavali? Da, bukvalno ništa. A jesti si u vozu spavao? Spavao sam sad prema slomljen u vozu, to se ne računa. Bolje da nisam spavao. Tako da ljudi, molim vas, oprostite mi moj manjak energije. Dajem se od sebe. Ok, taj deo smo samo snimili, ne moram baš da ulazim u mlekaru, ja mislim. Goc je inače ovo omiljen deo Žednika. Tu smo često bljeli na ovim tribinama. Chill zone. I tu ima ni njenih džukaca koje nisu imali ni Žika. Dario! Miki! Nema njih, ne? Dario, Miki! Dario, Miki! Jesi ovo happy place, nijelak si nasmijena? Kerovi? Ne, Đuro, brate. A da... Ćao. Ćao. Overili Đuro. Nije slučajno sam ovo radio. Umora sam jako. Ne, pao je mrak, pa neću više snimati stvari po Žedniku. Ja znam da vidite, to je Tica. Pa kako si ti? Nije te zaboravio, ja? Nije me zaboravio, on je dobar malo. Ćao, Anja, šta ima na Bikovu novo? Ništa. Otkrivaš mi mesto gde živim. Joj čaj, prestanite, aaa! Evo ovako ljudi. Zaspali smo posle ručka, koliko je bilo oko 5? 5 i 10. 5 i 10 smo zaspali, sada je 1. Ja ne znam da li spavam dalje, šta da radim. Ja uopšte nijem iskustva s tim da ne spavam cijelu noć. Bukno sam zbunjen, ne znam šta da radim. Ćemo spavati još? Pa da. Šta ćemo ustati u 3 i vrati? Znam misli, ako spavamo još lupan, sad spavaš do 6. To ti je znači 13 sati spavaju. Gdje ću 13 sati da spavam, isti normalno. Lako neće. Ovo je prvi put desilo u životu ljudi. 16 sati sam spavao. I goc isto. Oh my god, znači, moram malo da radim da odmorim. Sad boy part 4. Svi klipuju se nam, brate, mi smijemo, brate. Moram malo da postignem neki... Jel bolo? Nisam teo. Izgledalo ti bacim ako neki epic 5, brate. Ja sam debo, brate, na hejtere. Kao bam. Bože, Goca obukla jeće cipel, izgleda kao su moje obukle. Vidi ga. Ti si debeli? Debeli sam. Nabio se. Udarali te, brate, ovi praznici, kaki si tik, brate, nisi tica, si tik, bro. Tede, opravda svoje ime, tic. Ljok sam dali glupo ime, mislim, to sam ja krijovi. Dobro, zašto kaže? Tic. Gledaj, odmah kaže, odmah zna da ga zoveš. Radio vam je dan, malo tu u Žedniku, pa smo odlučili malo s proštavom kroz selo, idemo do studija. Ja sam završio montiranje stiropora i danas treba malo više da se odmaramo i da kuliramo. Ne, vjerujem će biti nešto mnogo uzbudljiv vlog, a? Danas opuštencija.
Dobar, Goci će biti uzbudljivo, ali s njima ostanemo opuštencija. Ljudi, znam da se ne vidi ništa. Evo sad idemo busom, prvi put dar ja sam ikada. Ja kažem, uvijek se žela da imam s neki koji je debel busom, mogu da uradimo ovo. I da mi bude udobno. Zato služu ljudi koji su debeli. Pa. Stigli u Belgiju. Param pa, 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 param pa. Ljudi, pogledaj što se desilo. Pupu tajem na nogama. Mene je prozivalo, ti imaš veliki nogi, ti šta tu govno, ti šta tu govno, ti šta tu govno. Sa obe noge je stala i smrdina govno. I patike su je pupu. Ne izdijem da je ovaj koja je ustavna. Obe noge, brate, bio je, oh my god. Danas budem ko Žiki i Ilona, brate, preskočim njihovih milion gona i onda dođemo ovdje, nemo šta mi gledaš tu. Gledao sam i ja stao slučajno. A inače, kad sam parkirao tu, izlazim i vidim ta dva velika gometa, još ono kad smo bili u petak, kao, u dobro je, sad će njih zobići, ja ih zobićem u petak i sad zaboravim da su tu i stavim na oba. Isto govno je stavio od petka, tačno na isto mjesto ta dva. Ta dva sam zapamtio, brate, tačno sam prošla između njih u petak. Ne smrdi, evo da mazim. Ne smrdi. Ne smrdi uopšte. O, gospođa, da možete malo se povedite. Gospođice, malo glance. Glance da li možete se pomenuti? Evo tu glance, bam. Ja sam skroz zaboravio da je Vlogmas time. Vidi, grana se nije sušla. Izgleda tužno se nije sušla. Vlogmas time! Vlogmas time!